konačno opet na našoj Marakani. Utakmica Crvena zvezda Ludogorec počinje uskoro, a mi smo ovdje zaduženi da sa vama drugarima navijamo, da vidimo šta, dakle ste vi došli ovdje, kako ste došli, zašto ste došli, mislim se znamo razlog zašto ste došli, ali eto da pričamo malo sa vama, da vidimo koga pratite u nas, i zato smo rešili da se podelimo. Da. Da ne bismo bili na istom frontu, rešili smo da se podelimo na dva fronta. To nam je teško palo. Jeste, ali prosto ali dobro, zanima nas vaše mišljenje. Miloš, ja ćemo biti na istoku, Teodor i Petar će biti na zapadu, tako da ćemo da čujemo šta vi to mislite i o nama i o ovoj utakmici. Svašta nešto ćemo pričati. Da, s obzirom koliko smo škola posjetili posljednjih par dana, očekujemo pun stadion, prepun stadion dece. I da vas znamo, barem dobar 50%. Da. I da vidimo koja će ti biti najglasnija da navija. Zapad. Ja verujem da će biti zapad. Ja verujem da će biti isto. Ja mislim da će biti isto. Mislim da je vreme da se razdvajamo. Neka obe navijaju podjednako, samo da naša zvezda pobedi. Hoćemo da se pozdravimo pred navijanje. Želimo vam sreću. I mi vam isto. Želimo sreću. Drugari, pratite nas. Opremljeni za navijanje, zastave, baloni, sve je tu. Tako da ja ne vidim što bi moglo da ih spreči u tome da naprave najbolju moguću atmosferu. Sad ćemo malo da siđemo dole, da razgovaramo sa njima, da navijamo i da uživamo danas. Tako je. A onda se vidimo u nedelju. U nedelju pri Spartaka, obavezno. Tako je. Na TikToku.
da, i na Instagram, da, vidi prvo isto pravi za naše. A znate da pratite zvezde, TikTok zvezde, da mogu da se dobiju te karte kad su doma čupo. Znate i to, da mi se... A ti nisi znao? Nisi. Ako pratiš zvezde na TikToku i pokažiš na plaga i dobiješ dve karte. Tako možemo da se zvezde. Da ćemo da rade. Da, ajde, bacimo pre. Mi ćemo mi tu poti da pevamo neke nekakve. Drugari, kažite nam odakle dolazite vi? Beograda. Jeste prvi put na stadionu? Ne. Već ste bili? Da. Kako vam se sviđa za sada atmosfera? Odlično. Navijate, super. Čuo sam da navijate. Da. Kako navijate? Ajmo malo, da snimimo i ovde. Ajmo, slobodno. Zvezda! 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 Dobijete još. E, odlično, mi ćemo nedelju genetika. Aha, evo, odlično. E, u nedelju ćemo mi da delimo besplatne albume, ko nema albume. Sam sela po tatu i on mi je rekao da si ti najviše zvezdaša. Da! Da li je to tako? Da! A sad, da kažeš kako se zoveš? Dunja. Dunja, a ti si? Teodora. Jesi i ti zvezdaša? Da. Jeste. Dobro, znači došli ste da gledate, jel često dolazite? Ja da. Ti da, vidim da imaš i kapu, jel tebi prvi put ili... Da. Prvi put u utakmici. I kako ti se sviđa ovdje kod nas na Marakani? Super. Ti pošto pratiš zvezdu, a verujem da pratiš i ti, da. Zanima me, hoćemo mi da pobedimo. Moram, da. To se podrazume. A sad mi recite, ko će da da gol? To me zanima. Papo. Papo, jel ti ono omiljen igrač? Da. Da.
E pa dobro. Sad ćemo da pratimo i da gledamo i nadamo se da ćemo da osvijemo ova tri boja. Dogovoreno. Svaka čast. Drago mi je kad vidim devojčice, nešto stalno pričaju da ovo nije za nas devojke, a mi uporno govorimo da jesmo i da hoće navijamo. Šta je ovo? Bac pet. Da. S nama je ovdje Nikola. Nikola, si prvi put u Dubici? Dobro. To sam iskreno da ne očekivao, ali prosto moram da pitam. Kaži mi, kako se provodiš? Super je navijanje, ja čujem ovdje, dakle, od početka ne prestaje. Ili kaži ti, jel, pratiš ti Zvezda Kids na TikToku i YouTube? Znaš, ako pratiš Zvezda Kids na TikToku, kao što već pratiš, možeš da dođeš u nedelju da dobiješ dve besplatne karte za utakmicu protiv Kartala. I dođeš se družiš. E, drugari, ja sam išla po tribinama i videla sam ovo ovdje društvo. Neće svi da se... Ćao, jesmo došli da navijamo. Da! Znači, pratite nas na društvenim mrežama. To je. E, sad imam jedno pitanje. Za koga ste glasali? Za Miloša i mene ili Petra i Teodora? Za Miloša i vas! Za Miloša i mene! Za Miloša i vas! Tako je. Jeste pripila Marakana? Ne! Ne! A da vas pitamo, ćemo nešto zajedno da pevamo? 3, 4, sad i... Daj gol! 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 Ajde! Daj gol! Sveta! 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 Ja sam još na tribinama, ovdje je puno navijača i kaži me dakle dolaziš. Iz Beograda. Ti si iz Beograda, pratiš Crvenu zvezdu. Da. Drago mi je kad vidim devojke na tribinama, često dolaziš. Da. Često, dobro. A kaži mi, zanima me da pratiš od društvenih mreža. Da. Iz Zvezde Instagram i TikTok. E sad jedno pitanje, ali pazi, da odgovaraš iz Zvezde, bez obzira što te ja pitam. Za koga ste glasali? Za Miloša i mene i Petra i Dobora. Ne zato što sam ja tu, za koga god ste glasali? Za tebe i Miloša. Za mene i Miloša. Za drugu utakmicu, za drugu. Da. Jesu, Marija je nije bolji odbor. Bolji odbor. Naš Borjan je najbolji. A počne tako. Nema to. Tako? Ne. Tako? Ne. Tako? Ne. Tako? Ne. Ko će ti moraš ko će da da tolike golove? Ja! A nas pratite na društvenim mrežama? Na svim? Tako, a na TikToku? Mama ne... Natarat ćemo... Ajmo jedan apel za mamu da otvoriš TikTok, jel može? Tako je. Mora mama da te pusti da imaš TikTok da gledaš Zvezdu. Imamo još Bara i Zemu na koncert. Bili su, dobili su karte, pokušali su, došli da navijaju. Dakle, sve su za ligaške utakmice. Tako da napravite TikTok. To je, nadam se da uživate. Da. Kako se provodite? Jel dobro navijanje? Da. Kako navijate? Zvezda! Da vas igrači čuju isto. Jel može? Da! I da zapelimo svi daj gol. Jel može? Kad idemo dole. Jel to ti? Znači čim počne drugo poluvreme svi pelimo daj gol. Jel u redu smo? Da! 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 Ma ko god da da gol? Zvezda naravno da da gol. Jel može? Znači čim krene drugo poluvreme pelimo daj gol. Ajde. Dogovarili smo se? Ajmo svi. Ti se navijaš za Zvezdu.
da. Hoćemo! A čekaj, ko će da da gol? Opet smo tu svi zajedno, na neko vreme smo se razdvojili, Miloš i ja smo bili na istoku, Petar i Todora su bili na zapadu, atmosfera je bila... Odlična, fenomenalna. Utisci su nam bilo nevjerovatno. Bolji, deca je bilo previše, to je nikad nije previše, da. Ali ih bilo baš puno. Ali zaista, zaista bilo dosta. Isplatilo se ono odloženje po školama, neki od vas su nas da. I prepoznali, da. Pa smo se opet družili, slikali, zaista je bilo nevjerovatno i mislim da smo... tim navijanjem doprinjeli na neki način našim momcima, koji su svakako sjajni, ali mislim da im je značila svakako ta podrška sa tribine. Da. A vi nam pišite u komentarima šta mislite, vidjet ćete snimke, pa šta mislite, koja tribina je bila glasnija? Mislim da se zna. Istok. Ali svakako da. Da. Obe tribine su bile fenomenalne, navijale su svih 90 minuta i naravno na kraju smo, što je najbitnije, došli do pobjede. Svi zajedno. Apsolutno. Zajedničkim snagama. Vi nas zapratite, imate li društvenim mrežama. Jeste. Da. I vidimo se u sljedećem videu. Ćao!